Ok, iskreno malo nekak sram, nekak mi full glupo ovak naručit. Dobar dan, jel mogu naručit isto što je i ovaj čovjek prije? Jesi spreman za video? Da. Sigurno. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video. I u današnjem videu naručujemo hranu iz McDonald'sa, ali moramo naručiti ono što ovi ispred nas naruče. Da, vrlo jednostavno. Ja sam došao po njega, ide iz gimnastike, nagovorio me na ovo. To jest, nagovorio me da ja platim, pošto imam novce, on nema, jer je malo beba. Jer imam auto, tako da moramo ići na McDrive, vidjeli smo to je jako puno ljudi s tim, ja sam iskreno vidio kod Lazija prvo, tako da shoutout za Lazija. I sad idemo prema McDonald'su. Followite me na Instagramu. Ja ću jest, ovisi koliko će biti fino to kad ću naručiti. Ako su naručili sladoled, ja neću jest jer ne volim sladoled njima. Dobro, nema veze. Uglavnom, idemo se kod restorana. Došli smo i sad moramo čekati da neko bude ispred nas. Da. Jel ima nekog? Da stavi tak i snima. Ok, iskreno malo nekak sram, nekak mi full glupo ovak naručit. Sam reci, naručit ću ovo što su ovi ispred mene. Dobar dan, jel mogu naručit isto što je i ovaj čovjek prije? Može. Može, hvala. Ovo je bilo... Jesi čuli kako se nasmijala? Da, a zna 100% jer sad je već to postalo trend doslovno. Da ja novce pripremim, nemam pojma kako će me ovo koštati. Da, malo je čudno kad snimamo, kaj da... Ne, pa nećete vidjeti, samo stavi kameru ovak. Ne moraj gledat u nju, samo stavi tak. Ok, ja se nadam da neće biti preko 100 kuna. A nije ni rekla kaj smo dobili. Dobar dan. Večer 75. Evo ga. Večer, izvolite. Hoćemo doma jesti. A to opet. Izvolite. Hvala. Opa. Isuse, ne, Leon, ubiću te. 75 kuna. 75 kuna, kaj je taj naručio? Cezar chicken. Kaj? Cezar chicken, pomfrit, Coca-Cola, veliki pomfrit, cheeseburger, chicken burger. Koji vrag, ko tak naručuje? Znači oni nisu ni uzeli meni. Pomfrit, Mac menu. Kaj je Mac menu? Pomfrit, Mac menu. Da. A kaj ovo dva? Ne, Točka. je to sve po 2 put? Da, po 2 put. Sve. A baš moramo imati tak male sreće. Dobar dan. Broj 395. Radiš oč? Da, bilo bi dobro. Dobar tek. Hvala. Dženja. Isuse. O! Di da stavimo ovo? Čekaj. O, koja sram, Isuse. Čekaj. Auto nas. Da snimam. Aj ček, staću sad tu na parkingu pa ćemo snimiti pa idemo doma to jest. Pad jedno po jedno. Neću mi pokaži ovako. Znači viš sve po 2 put, ima 2 cheeseburgera, dole 1, 2 pomfrija. Čak sam malo gladniji od čekanja. Božnje. Ringo bi se grija. Mama. Znači naručili snimamo video. A nije. Može? Prvo imamo neki Filip. Ne znam kaj je ovo. Prvi je... To ću ja jest. Chicken burger. To ću ja imati. Čekaj da vidim jel ima još. I meni je dobro. Ovo je cheeseburger, to ćeš ti. Ja ne volim to. Pomfrit. Drugi pomfrit. Kaj je to? Ček da vidim. Kaj piše? Mastro burger. Ovo je neki velik. Zašto nisu uzeli ketchup? Gle ovo. Isuse! Ovo je drugačije od svih.
Da donesi neš. I kolu, da. Znači onda uzela master meni, plus pomfrit, plus chicken burger i cheeseburger. Sigurno ih je bilo više u autu. Koji je ovo vjerojatno za ženu i za dvije bebe i za pomfrit, chicken burger i cheeseburger. A to su ovi veliki. Ja nisam znao ni da postoji ovo. Ovo ima ukus ko pravi sandvič. Ja, prvo. Meni je baš vino. Kaj ti kažeš? Nije loše. Neobično za McDonald's. Pa ajmo reći da smo kret dobili za dvoje osobe. Daj ocjenu ovoj narudžbi. Od 1 do 10. Mislim, ja ne bi baš ovak naručio. 7. Ja ću dat... Osim gleda ja ću da dat su... 6. Okej. Pomfrit bi bio fini da smo ga tam odmah jeli. Ja sam gotov. I to je bilo to od ovog videa, nadam se da vam se svidio. I ono, baš su dosta naručili. Još nam je ostalo malo pomfrija i vidimo se u sljedećem.